nemojte se plašiti. Ovo je vid zastrašivanja, ovo je vid sprečavanja onoga na što po ustavu imate pravo. Vi imate pravo da pokažete nezadovoljstvo. Vi imate pravo da izađete i spontano se okupite. Vi imate pravo da kažete neprijatelju marš iz Srbije. Pardon, mi njima kažemo Rio Tinto marš sa Drine, a oni nama kažu mladi marš iz Srbije. Jel to poruka? Ljubi! Jasno je. Poruku smo shvatili. Nećemo otići. Borit ćemo se. Do pobjede! Hvala svima, hvala svim građanima. To je zaista pobjeda svih vas, svih nas. Tu ne postoje podele, ne postoje zasluge. Samo svi stojimo solidarno. Dragi ljudi, u toj pesmi o boljem životu ima još jedan stih koji se nekako često preskoči. A za mene je on dragocen. Jer život traži bolje ljude. To je važno. Tamo je, kažu, neka žena koja se krije, koja je plaćena da se krije, koja je plaćena da čuti, koja je plaćena da opravdava pljačke i ubistva. A dole, niz kneza Miloša, eno ga Ministarstvo unutrašnjih poslova, kojim predsedava ministar naoružanih batinaša, ludak koji je gomili bitangi podelio motke i čekiće da mlate i ubijaju. Svuda oko nas su ljušture jedne opustošene države, opustošene od strane jedne kriminalne bande, koju je država plen, a mi, građani, ili robovi, ili smetnja. Aj sad i Vučiću, poslušaj dobro šta narod misli o tvom strateškom partneru Rio Tintu. Gospođa trostruka ministarka, ali ne iz Nušićeve komedije, nego iz naše stvarnosti koja je apsolutna tragedija. Prvi put bila je ministarka ekologije i energetike. Zamislite dva u jedan. Kad su jedna za drugom počele da nestaju naše reke od Masine, Samokovke i Jošanice. Tako je ona rešavala naše energetske probleme. A danas kad je pola Srbije ostalo bez struje, snebiva se. I glavno je pitanje da li će Roštilđija ostati na mestu generalnog direktora EPS-a. A o čemu si se to dogovarao, Vučiću? Da naseljavaš naše seljake? E pa neće moći. Da vam kažem nešto. Pred svima da mu obećam. Ima rok do Božića. Da uradi jedino što je moguće. Da kaže Rio Tinto mrši Srbije, inače će imati opštu mobilizaciju po celoj zemlji. Ustanak, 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 ustanak. I njemu i onim njegovim robovima u Skupštini Srbije, koji melje odike na svaki 5 minuta. Vi niste slobodni ljudi. Vi ste robovi jednog čoveka koji ovu zemlju doveo do ivice propasti. Niko u istoriji nije rešio da raseljava ljude koji nas grane. Ustanak! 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 Šta radimo dalje, ljudi? Pod jedan. Dakle, imaju ultimatum do Božića. Da urade ono što jedino mogu. Da kažu Rio Tintu i svi zajedno, mrš bre u ti lepe pičke materine Srbije. To pod jedan, za policiju da momentalno prestane da maltretira građane Srbije, da im dolazi na vrata, da se obustave svi sudski postupci protiv građana koji su bili na blokadi. Takođe, onima koji su motkama levali ljude na Šabačkom mostu i svuda po Srbiji, da im se sudi bre po zakonu! Robija! I ovo što je Niketić rekao na kraju. Okupili smo ljude, pre svega pravnu struku. Biće tu i ekologa, da se napiše jedan zakon
da više nema iskopavanja litijuma, nema trovanja i čerupanja Srbije, da naša deca ne bi morala da blokiraju puteve, da ostanu u ovoj zemlji, Aleksandre Vučiću, a da ne beže iz nje. Ovako će proći svaki zlotvor koji je došao ovde da nas čerupa. Ljudi, zgubidari, vidimo se posle Božića na blokadama. Živjeli! Živjeli!